ako se nešto ono ne desi što meni može u nekom fudbalskom smislu da promeni život, stvarno ne bih menjao sredinu čisto da bih promenio. Teška reč, filozofija, više neko opredeljenje, strateško, u smislu. Strategija, jasno. Želi da predstavi kako zaista izgleda raditi i igrati za fudbalski klub Voždovac. Pozdrav ljudi, evo me na krovu, došao sam da upoznam fudbalski klub Voždovac. Kažu, klub kao ni jedan drugi. Ajde da ih upoznamo, da vidimo da li su zaista drugačiji od ostalih.